Zdravo, drugari! Zdravo! Dobrodošli u Brookhaven! Kao što vidite, došao je update za Halloween! Ok, Emre, ja smo se obukla isto. Mi smo ukrile par slatkiša i kao što vidite imamo bundeve na sebi. Da, znači ovo. Obučene smo. Imamo nova vozila, tako da ajde da vidimo koje su ta vozila. Ajde, Larisa. Prvo vozilo je kao nešto... Neki auto. Ovo, a meni se najviše sviđa ova brum. A ja imam ovaj neki auto i ja želim da ga probam, ali... Sedi, vozim ti ja. Sedim ja, super. Idemo nađemo nam kuću, znači sad ćemo da pokažemo Halloween za kao kuće Halloween. Ali mi ćemo da se obučemo... A neko je zauzeo tamo gori, ima samo jedno. Ja ću da obučem, uzmem ovo, uzmi ti ovo. Wow! Ok, a ima i nekih novih kuća, da, ali ne znam tačno koje, ali to nije sad Halloween, tako da ću sad ću ovu Halloween, zato što je ipak strašno, pa kao Halloween. Kapijete. Koju? Ovo crno, bre. Sve crno. Ovo misliš? Ovo na crnu, onu, Dede. Koja kao ima plave prozore i sve to. Lijepa je plava. Ja sam uzela neku ovu. Što vrati? Ja sam umjesto te plave uzela ovu neku sivu. Baš je lijepo. Dala je mene sad i Halloween. Dobro, Larisa, onda ću uzeti Halloween boje. Ok, koje boje će mi biti? Ja bi sve je plavo, majko. Neka ovako naranđasta. Ovo to si. Ne, ovo je brown. Ovo je neki rip čovek. Ok. Who cares? Dobro, ovdje gore, lijepo je, strašno. Evo, moja kuća je naranđasta. Bukvalno, ovo izgleda kao da je haunted, bukvalno. Ovo izgleda kao zatvor neki. Oh my god, moja kuća je naranđasta. Znači da promenim hitno. Imam paučinu, joj bože. Hoću da hitno promenim, ovo je previše strašno. Larisa, ajde, U dva sada moramo da se nađemo ispred svoje kuće. Moje creepy kuće. Tako da se obuci najlepše što možeš. Ma dobro sam ja ovako. Samo da preživim ovo. Gdje mi je izlaz za dvorište, moj? Ja ću ostaviti. E sad ću se obući. Larisa, hoćeš da budemo lopovi? Šta da radimo? Da budemo lopovi. Ma tu je, o Bože me sačuje. Larisa! Ja imam groblje, blere, ovdje. Kada sam poubijala neke ljude. Znači ja ću da, Emily, mogu da se doselim do tebe, molim te, ovo kuće je previše klipi. Kad god bude mogla da pravim kuće, ću da pravim, bukvalno opljačkajte mi je. Samo x-ray kuću, yes, x-ray. I sad to ću da kupim ovaj plac. Moram da čekam. Ma daj. Evo, Larisa, da budemo fair, dođi kod mene. Čekaj, ja ću da nađem neku lepšu kuću. Čekaj, jedin koju mogu da uzmem. Ova je slatka. Larisa. Jok. E, znam koji. Posle, dobro. Ajde, ćao. Evo i ja ću ih ksirati, kada ne sviđa mi se. Ne! Morat ćemo da čekamo 10 minuta. Sada ću zauzeti plac. Ok, super, ajde, Larisa. Ok, let's go. Mi smo... Čekaj, imam ideju. Čekaj, obuci se ko lopov. Ono djelo kao da si... Ne, mi smo Halloween. Halloween je, Emily. Ne idemo danas to da radimo, ta čuda. Ok, ja ću da posjedim sebi šator. Ne, neću, hoću naranđasta. Ne. Ok, ja sam lopov. Ne. U, da. Dobro je. Ne. Larisa, šta misliš? Ne. Šta sve novo ima? Ne znam. Šta ti misliš? Ne znam. Ju, ima kao neki rajf, kao da ti neko odsekao glavu, bože. Ko? Ju. Kako creepy izgleda, gledajte ovo. Ju! Ovo je kosturska glava. Ne da me plašiš. Ok, ovo je moj šator. Ok, idemo na moj brum. Brum. Očekaj, vozi. Da ti je brum brum. Proci brum brum. E, ja ću nositi krunu, ja sam kraljica. Čekaj me, Larisa! Emily, čekaj, ne idemo tim. Idemo, Larisa! Ajmo džipom. Larisa. Sad je u džip. Ima ovi neki novi, ovaj. Taj ne možeš da klikneš. Što? Probaj. Kliknula sam, znači neće. Zato što moramo da odigramo jednu strašnu igru.
O, može, ajde, ko je? Prati me. Idemo da odigramo pa da osvijemo taj auto. Tako smiješno izgleda, bre, vire na bunde. Meni vire bundeva s ove strane. Idemo da se parkiramo. Ajde, Larise, jedva čekam da igramo tu igru. Evo je Candy Corn Hunt. A šta to trebam da radim? Trebaš da igraš i onda ćeš da dobiješ ovaka, trebaš da sakupljaš. Šta je mogla? Ajde, kako idemo easy. Ju, ja sam kliknula easy, ja mislim. Ti si hard! Jo, bože. Ajde, iksiraj, iksiraj. Kako se iksira? Klikneš na to i kažeš good hunt. Okej, okay, šta trebam da... Ne piše ti? I to je problem, znači sad ti bude po tokom cijelog videa. Dobro, sakupi pa će ti onda izaći. A šta trebam da tražim? Moramo da sakupljamo kao neki candy. Kao neki candy. Znam ja, ja sam sakupljala, meni je to super easy, bukvalno vidim sve. Larisa! Pomoći ću ti, okej? Okay? Obećavam. Dobro, ako mi ne pomogneš. Samo ja da prvo sakupim i onda ćemo zajedno, okej? Okay? Ali Larisa, dobro. Idem ja da tražim malo po svijetu. Pa Emily, znam ja gdje tebi. Gdje? Jedan, ja sam sakupljala isto kao, probala sam hard. Kuda je autobuske stanice? A gdje je autobuska stanica? Ne znaš gdje je autobuska. A-a. Emily, tamo kod onog velikog tobogana. Veliki tobogan, dolazim do tebe. Prvo pogledaj u vodi, nisam sigurna, dosta ima i u vodi. Ali problem je to što je po cijelom gradu. Da. Da, to je veliki problem. Jel tu? Nije to tebi, ti si baš kliknula hard. Meni samo još dva prokleta su ostala. A koliko idemo, ti idemo... trebaš da sakupiš? 15, ti trebaš 30, tu poviše. Ajde, idemo brzo. Zašto se ova ljuljaška ljulja? Duh, beži! Gdje je duh? Duh, vidi ljuljaška se ljulja. Ma ja, Clarice. Jako me ljulja! Ne ja. Bigam ja. Brzo, brzo, u moj kombi. To smo najbezbednije. Ako možda kliknem opet easy. Ne, probao sam ja. Hard. Normal, easy. Emily. Easy. Ne promenjuje se, ajde idemo. Čekaj, se parkiram, moramo da vozimo po pravilima. Žuto je, ajde sedaj. Evo, rest game. No. Što? Neće pomoći. Ha, će pomoći, ajde. Će 100%. Mislim, jed. Ne mogu da se pomeram. O ne, drugari. Vidiš, ništa se ne desilo. Ne. Samo se parkiraj ti do mene. Ajde. Što, ne mogu da se okreći. Ajde, bar dođi do mene. Ne mogu da se... Idem. Gle ovo. Pa samo sedi. Ne mogu da idem pravo. Dobro, samo sad čekaj. Resetuj ti opet game. Prvo je. Šta uradi čovjek, bre, par... Jesi vidiš ti to ovdje? Da. Larisa, ajde ovdje da kupimo stan. Tu stan. Ja ću kuću da promenim. Još 2 minuta treba. Ne možeš da kupiš. Larisa! Čekaj, meni treba samo još 2 prokleta... Larisa, meni treba pomoć. Šta, da resetuješ opet game? Da. Pa resetuj! Dobro, idem da resetujem. Resetuj, eto ti. Sad se čuo sam u. Okej, okay. Larisa vozi bez pravila. Evo, opet nijeće. Možda me vozi u školicima. E, ja sam ti postala dete. Wow. Ti si moja Halloween dete, ha? Da, Halloween dete, ajde. Dolazi mama. Dolazi mama. Uf. Mama! Turbre, ne znaš da voziš, manijače. Šta me udari? Ne, prevrne ti auto. Ća, mama. Neću si ići, neću. Jukovo. Udri se. Udari to. Ok, mrzim se. Ća, mali kušo. Skoči, skoči. Hopa, cupa. Dete, gdje si? Mama! Dete me sponula kod nje. Dete, čekaj. Dete, čekaj! Mama, vozimo u kolicima. Dobro, čekaj na njom. Čuču! Evo ga. Čuču! Čekaj, evo. Čuču. Daj mi moje čuču.
noću. Aj, sad, sad. Pa ne mogu, aha. Pa ne mogu, tu je beba. Nema bebe. Ima. Tebi lag, gospođo. Ja prolazim pored tebe ovako. Mi stojiš u mjestu. Ti ništa ne radiš. Okej, okay, aj resetuj ti opet game. Mama. Na svaki slučaj, he. Moj RIP, moj autić. Jadni moj autić. Sram bilo tu gospođu koja me šutnula. Sram da je bude. E, tu bukvalno, je li to jedan? A da, bio je. Još jedan prokleti mi fali. Mama. Jedan. Da? Gde si? Ja sakupljam. Ove prokleta čuda. To možda nije kojim slučajem u vrtiću. Ne. Mama. Šta? Kidnapuje me neka žena. Nek te kidnapuje. E dobro, ajde vidimo njenu kuću pa da je opljačkamo. Evo na šator. Na šator. Vodite do svog šatora. Ne, do našeg. Našao sam, oh my god, našao sam. Ćao. Evo napisat ću i ćao. He's silent locked. Emily, moraš da sakupiš kako bi se sredila. Evo kliknut ću ja hard. A ne, hoću extreme, no. Ćao. Čekaj, reći ću je... Please help me. Okay. No. I'm coming, Emily. I'm coming. Dolazim. Dolazim u svom autu koji će da mi pomogne da te spasim, zato što ovo je moj Emily. Molim pa mi pomozi, kažem ženi. I evo, ona me je pitala kako se zoveš. Sad ću joj reći Mira. Mirka. Reci Mirka. Reći Mirka, ko bogu moli. I rekla sam Mirka! Rekla si Mirka? Kako? Kako, šta je rekla? Rekla, kako? Šta? Šta? Reći mi. Reći ću... Kidnapuj me. Kidnapuj me. Okej, čekaj. Kidnapuj. Kid. Ajde bre, šta radim? Hello. Ne bio, hello. Ćao. Izvini, ne razumem te. Šta mi je ovo? Ćao. Ja sam njena sestra, to da kažem drugari. Ja sam njena sestra. Kidnapuj me. Ok, ja sam njena sestra. Ok, rekla ok. Ne! Ajde, kidnapuj me! Ne! No! No, čekaj. Hvala. Čekaj. Bežimo od Larise sa nekom ženom. Wait, to moja sestra, pusti. Pusti Emily. Hurry, I believe. Alive. Pozori. Ja ću da vas pratim. Beži moja. Carry hurt. Zezate. Šta je radila? Ništa. Teleportala se! Hej, sam jako glupa. Jesi. Nesam. House. Te ćete uzmano neku normalnu kuću. Hajde, Larisa. Hajde, ženo. Kupi mi. A ne, dajde. Šta, hoće da ti kidnapuje ipak? Da, rekla je ok. Neće valjda stvar. Hoće kidnapuje.
Oh my god, kidnapujemo drugu kuću. Kaže se to tako. Dobro, krademo drugu kuću. O ne! Au. Au, sinko. Sjeli smo na kauč. Ti i blejmo. Čekaj. Tako, pustim, ajde. Mislim, normalno, deca. Je li ovo otvoreno? Zaključeno. Au. Au, sinko. Au. Mama, pomozi! Čekaj, reći se to. Mama, pomozi, jesi ti dobro. Pomozi. Ti si dobro. Ok, ja se gledam ovu neku kuću. Mama, pomozi! Cute je ovo. Gledaj, ja razgledam neku ovu kuću, vidim, čudna je. Ovo prvi put vidim, bukvalno. Au, ovo je baš lepa, bre. Nikad je nisam imala, a jako lepa. Tehnički... Šta će ona reći? Ajde vidimo njen komentar. Ajde. Još uvijek nisam jedana. A neku narandžastu, hoćemo narandžastu. Koja je narandžasta? Ova. Au, što je lepo. I jao, sinko. Au. Hehe! Kaže hehe! Hehe. Čekaj, idem ja do te kuće, he. Emily, gdje si išli? Išli smo svuda. Koje rešenje? Ne, da li je to. Ti si, verovatno... Otkrila je da sam Barbijana! Ti si, verovatno, Barbijana. Čekaj. Reci da snimamo. Reci da snimamo. Jesam. Reci da snimamo. U videu si. U videu ćeš biti ako izađeš i da se nađeš sa mnom. Ako želiš da se... Ako želiš da budeš u snimku, onda... Znači, napiši... Volim da vas gledam. Reci da... Ne, ja ću reći. Reći ću samo šta da kažem. Mi si rekao da snimamo? Da, rekao sam da snimamo. Reći ću i ti si u videu. Reći ti si u videu. Ti si u... Video, da, genije. Video. Kakva je kuća? Je li ona velika ili neka manja? Video. Koja je kuća, ako se onda znam? Ne znam, Larisa. Ona govori, jej! Sad će reći, a sad nas odglavi. Sada... Gdje živi, bre? Ja tražim, bre, gdje živi? Gdje još može da živi? Emily? Ako ti piči u sebi, molim te da moj da pričaš. Sada nas izbavi iz kuće. Upsi. A ovo je njena kuća! Ovo ne, da onda mene zaključala u kući. A, bože. Gde ste vi? Čekaj. Edo vas! Ovo... Hej. Hej, čekaj, smiri se. Hej, reci hej, smiri se. Hej, buddy. Evo, sad će reći čao, stopas. Ama, daj, pusti me na miru. Ovo je Larisa, dobro. Larisa, ja sam vaš fan. Larisa, ja sam vas... Hvala, jako se... Bićeš u videu da znaš. I puno te pozdravljamo. Okej, ajde, sad ćemo da igramo malo sa tobom. Mislim, ako shvatam da idemo, samo... Mislim, drago nam je to što smo te srele. Inače, drugari, ovo je sve od Halloween for the Brookhaven. Zato što ima dosta stvari. Ovo se zove Lena. Evo, pozdravljamo Lenu u Brookhavenu. Da, puno te pozdravljamo. Najverovatnije vidjet ćemo još neke playere.
mislim, igrače, naše fanove, zato što ćemo igrati još neke Halloween stvari u Robloxu, u parku, u rovima, u svakom neke razne stvari. Mislim da si mnogo bila srećna kad smo ovo spremile. Da, drago mi je što smo se upoznale, mislim preko, naravno pozdravila smo tati, nemaš pojma bukvalno nas kako izgledamo. Da ti ipak znaš, dobro, zaboravite to što sam rekla. Ok, drugari, tebi bi bilo sve za danas, obavezno lajkujte video, subscribeujte se na naš kanal i drmite malo zvonce porate ako želite da vidite druge epizode o Halloween. Uskoro počinje cijela, mislim cijela serija bit će o Halloweenu. Tako da, zdravo! Zdravo!